I konačno, posle 4 godine, stiže nam novi iPhone SE. Očekivali smo da će da se zove iPhone SE 2 ili iPhone 9, ali na kraju zvaće se samo iPhone SE, a u zagradi će imati onu indikaciju da se radi o modelu iz 2020. godine. Slično kao što je situacija bila sa tabletima iPad 2017. i iPad 2018. A sada pređemo na ono glavno, o kakvom se telefonu radi. U suštini dobit ćemo iPhone koji je, što se tiče unutrašnjeg hardvera, iPhone 11, upakovan u kućište, jel te, spoljašnji hardver od iPhone 8. I po najavama bi trebalo da ima i kameru, to jest samo glavnu kameru iPhone 11, pošto ih on ima nekoliko, ali kada malo bolje pogledate po sajtovima, vidjet ćete da u suštini ta kamera ne podržava Night Mode, tako da se najverovatnije radi o kameri iz iPhone XR modela, što je opet odlično. Ono što se meni najviše sviđa kod te kamere je mogućnost da snima 4K video u 60fps režimu, što će meni baš dobro doći za snimanje na YouTube-u, za snimanje recenzija i svega ostalog. Moment samo da zatvorim prozor, zaboravio sam. Znači da, gde sam stao, doći će mi dobro za snimanje, recenzija i svega ostalog. Telefon košta $399 za varijantu od 64 GB, bar je to cena u Americi. U suštini isto onoliko koliko je i originalni iPhone SE koštao. I kao tada, dobijamo hardware, to jest unutrašnji hardware najnovije generacije po ceni koja je najniža za line-up iPhone telefona u tom trenutku. Tamo ste imali unutrašnji hardware iPhone 6S, u kućištu od iPhone 5, 5S, kako već želite, a ovde znači imamo hardware iz iPhone 11 i 11 Pro, pošto imaju isti chipset, u kućištu od iPhone 8. To podrazumeva da imamo ekran od 4,7 inča, imamo onaj malo zaobljeni dizajn i malo veći nego što je običan iPhone SE. Nažalost, zbog toga imamo i velike gornje i donje bezele, u suštini imamo bradu i čelo. To se mnogima neće svideti, ali šta je tu? Iskreno, ljudi su se verovatno više nadali da će da bude sve prekriveno ekranom. Ali bi takav uređaj onda obesmislio iPhone 11, koji košta, ako se ne varam, sad oko $650. A ima isti unutrašnji hardware kao ovaj iPhone SE što izlazi. Tako da je u suštini moralo negde da se zakine da bi i jedan i drugi telefon imali smisla. Takođe, trebalo bi da ima staklena leđa što će omogućiti punjenje, znači bežično punjenje, što prošli iPhone SE nije imao jer se radilo o aluminijumskom kućištu. Tako da, što se tiče svih glavnih stvari, telefon prati trendove. Imaće i eSIM podršku, tako da u suštini to vam je varijanta za dual SIM na iPhone-u, znači jedna fizička kartica i jedna virtualna kartica. Što je opet naravno trend novih iPhone-a i super ga je videti čak i na ovako jeftinom uređaju, jeftinom u odnosu na ostale iPhone-a. Ono što je možda najbolje kod ovog uređaja je što u eri kada su kineski telefoni sa cenama otišli gore, što kad za kineski mid-range telefon danas dajete €300, vi možete da dobijete iPhone sa poslednjom generacijom hardvera, znači sa najnovijim procesorom, za samo eto, tih nekih €100 više. Znači ako je ovo €300 ili $300 u Americi, ovaj iPhone je $400. Za verziju 64 GB naravno. Tako da je to odlična stvar i jeste da je sad ova pandemija na snazi i da je ekonomija u velikom problemu, ali očekujem da kada se ovo sve stiša, da će iPhone jednostavno, neću sad ružno da se izrazim, ali da totalno uništi konkurenciju što se tiče mid-range segmenta telefona. Telefon dolazi u beloj, crnoj i crvenoj boji. To je ona Project Red, ako se sećate, valjda je na iPhone 7 bila prvi put. Ja se iskreno nadam da ću kupiti njega ako se ovde bude pojavila, znači telefon u crvenoj varijanti.
Takođe, bit će kompatibilan, znači, sa maskama i staklim, zaštitnim staklima koje ste imali od iPhone 8-ice, tako da nema brige na tu temu. Meni se sviđa što ima Touch ID, ne sviđa mi se Face ID kod ovih novih telefona, jednostavno imam taj pokret jedan prstom koji radim i otključavam telefon, tako da mi je to super. Treba napomenuti da, pošto je ovo telefon, znači, u starom kućištu, znači iPhone kućište od iPhone 8-ice, ima ekran od 4,7 inča, to znači da će developeri biti primorani da suportuju iPhone od 4,7 inča bar još 4 godine, koliko je minimalno vreme kroz koje će novi iPhone SE dobijati update-ove. Tako da ako su se nadali da je iPhone 8 poslednji telefon tog tipa i da valjda ove ili sledeće godine dobija poslednji update, e pa dobijate još 4 godine telefona od 4, minimum 4 godine telefona od 4,7 inča za support i development. To će se možda njima manje svideti, nekima možda i hoće. Ne znam više kako koja firma funkcioniše po tom pitanju i šta očekuju. Meni se kao korisniku sigurno sviđa jer jednostavno ne volim velike telefone. Čak mi je i ta veličina novog iPhona prevelika. Ali šta je tu je? U suštini ne postoji manji iPhone trenutno od njega da ima hardware najnovije generacije. Da se ja pitam, bilo bi idealno da je ostao isti form faktor, znači starog iPhona, ali da je sve preko ekran. Opet ne bi bio nešto preterano veliki ekran, ali bi bio veći nego što je sad, a telefon bi ostao mali i jednostavno bi se vrlo lako nosio u džepu, ne bi smetao i bio bi lagan. Ali u suštini nije ni ovo loše. Dokle god imamo te manje telefone koji su jaki i pre svega jeftini u odnosu na druge telefone koji se nude u toj kompaniji, kupci će biti srećni i nemamo šta da se bunimo. Tako da trebalo bi da krene u prodaju valjda 20. ili 22. aprila, zavisi kako ko gde podeli. U suštini nadam se da će stići i kod nas, pa čak i ako se dešava ova pandemija. I ja ću se potruditi da ga nabavim čim stigne i samim tim i snimim recenziju što pre, a onda jednostavno i krenem da ga koristim za snimanje drugih recenzija i ostalih videoklipova. Pošto ako ste me pratili na Facebooku, napravit ću novi kanal gde ću u suštini raditi priče na razne teme, pošto verujem da najveći broj ljudi na mom kanalu, to jest vas, vaših mojih gledalaca, u stvari najviše to i voli. Jednostavno, kada sam takve videoklipove snimao, tada mi je dolazilo najviše novih subscribera. Kanal sa recenzijama sam već napravio i na njemu ide re-upload starih klipova, a nove recenzije će se posle re-uploada svih starih klipova nastaviti na tom kanalu. A eto, taj novi gde će biti priče će biti ili ovaj, ili neki drugi novi kanal koji budem napravio. Uglavnom, očekujte obe varijante sadržaja od mene. Ali prvo da nabavim taj iPhone SE i da jednostavno budem u mogućnosti da snimam videoklipove u 4K rezoluciji i 60 frameova po sekundi. Kada ukombinujem to sa softboxom kojim sam nabavio, ako se to tako kaže, to je ona velika LED sijalica u onom reflektoru koja baca ono difuzno svetlo, nadam se da će kvalitet videa biti bolji nego što je sad. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, dolazi nam iPhone SE 2 ili 2020, kako god želite da ga nazovete, i verujem da će osvojiti tržište mid-range telefona. Pozdrav! To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.